ove nedelje u emisiji Vikendica. Govorimo o programu koji je obuhvatio vojvođanske škole, a tiče se zaštite životne sredine. Predstavljamo vam Srednju elektrotehničku i građevinsku školu Nikola Tesla. Pričamo o aktuelnim konkursima Vojske Republike Srbije. A na terenu smo zabeležili sledeće priče. Na ideju sam došla sasvim slučajno, tako što sam na TV Santosu videla kratak prilog o našoj sugrađanki Aniti Pagjer i shvatila sam da bi bilo lepo da predložim mojim drugarima iz parlamenta da se mi odreknemo u stvari tog novca koji smo skupili, da to usmerimo u neke lepše humanitarne svrhe i naravno jednoglasnom odlukom je doneto da se to ostvari. I jako smo srećni što je to sve uspelo i naravno srećni smo što su i ti koncerti bili uspešni, jer da koncerti nisu uspešni ne bismo ni skupili toliku ogromnu količinu novca s obzirom da smo mi kao đaci to organizovali. Bavio sam se sportom, sve to išlo u nekom početku do srednje škole, tu kad sam na neki način imao jedan prostor, nažalost sam ga loše iskoristio, gledajući na neke ovu, ajmo reći posle, sam shvatio dosta loše primere, ono, kroz muziku, kroz rock'n'roll, nekako sam se uhvatio i poroka, tako da je to prvo krenulo, počeši od cigareta, prestao sam onda sa sportom, kasnije ono, marihuana, onda teže droge kao što su heroin, i već sa 16 godina sam bio baš u ozbiljnom problemu zavisnosti. Emisija Vikendica, nedelja u 17 časova.